Postoje ljudi koji u poznim godinama jedva hodaju po zemlji, ali postoje i oni koji u osmoj deceni života više vremena provedu na drveću negoli po zemlji. I nećete verovati za Miću Jovanović iz sela Sikirica na domak Paraćina. Kažu da je dobro zveknuo glavom od stepenice pri rođenju i sumnja se da je upravo to razlog što više vremena provede na drvetu negoli ti po zemlji. Ovo je Mića, zovu ga akrobata, ali daleko bolji nadimak bio bi mu Tarzan. Ne može mira ni na zemlji ni na drvetu i otkako zna za sebe, visina mu je bila izazov. Umeo je da umjesto u krevet udobno zalegne u krošnji nekog obližnjeg stabla. A u školu je išao više na rukama nego na nogama. Mićo, kažu da si ti rođen i udario glavom o stepenice, jel tako? Da, tak bara kuća, stara. Majka mi je rekla da sam glavom udario baš na stepenik. Tako mi je glava jaka i sve to mogu da izdržim. Pa čoveče, kako? Ja ne znam kako kad glava boli, ne znam, stvarno ne lažem. Nikada me glava nije zabolela. Nema visok pritisak, nemam nizak. Tabletu nisam popio u životu. Znači, mene to održava, ove vežbe, ovo sve to što radim, a najviše ko priva, da kažem, opet. E sad, čoveče, kažu da si ti čudo od deteta. Pa jesam, to jesam. Kad si išao u školu... Pao sam na drvetu, nisam išao u školu. Išao sam, mrzim da 6 časa. Nisam mogao da sedim za 6 časa, uznemiren sam. Hoću da se krećem. I ti pobegneš na drvo? I bio sam u pravu. I stvorio sam masu i stvorio sam zdravlje i ovo sad mogu da radim. Jer sam svakog dana vežbao do iznemoguće. I na rukama sam išao, gimnastika, akrobacije, razne. Kažu da si išao po 200 metara sa rukama? Išao sam po asfaltu. Išao sam u svaki posao. Ti umjesto nogama ideš u školu na rukama? Kad se prevrnem, oni se čude kako ja to mogu, znaš. Ali nisam znao da trajem dugo. Da mogu to i dalje, jer to čudo je svakom, to su godine, 67. Ali ja to sad trenutno znam koliko imam godina, ali brzo zaboravim za minutu, zato se tako sećam. Ja ne bojim se od godine, da su to mnogo godine. Radit ću ja to i kad budem i u 100, verovatno. Mićo, to ti misliš? Nema šta da mislim, ja ne pričam. Znači si rođen na Svetu Petku? Ja ne pričam na pamet, ja sam rođen na Svetu Petku, koju sam sanjao, to je živa istina, da ja vam ne pričam. To sanjao sam Svetu Petku i ona je rekla da ona mene čuva. Da ne brini, kaže ti ništa, ti nisi sam. Sad tu je rekla to. Čoveče, ti radiš... Živiš od toga što krešeš drveće? Taj sport sam preneo na tom drveću, jer to sam mnogo sposoban. I ljudi pitaju gdje si učio to, to reko ja volim. Kad ja kažem da ja volim... Nema škole za to. Da ja volim, oni se biju po glavi. Zbog čega? Zato što ja izabrao sam taj posao rizičan. Čekaj, Mićo, ali kažu mi da si bio najjači u školi, a bio najmanji rast. U školi da. Izvedena se učiteljica. Na izletu na livadi i kažu sa kime će da se obarate, kaže sa Jevtić, Mićom. Ali ja, on kaže mali, kaže, ali ja za vreme odmora sve ih oborim i stavim u hodnik pod mene. Tako ja sam trenirao sve i dok oni gurali... Ti došao na rukama u školu? Da, gurali klikere, ja sam bio odrastao čovjek i ja. I nisu mogli ni da me pomera, da me obore. I tako sam ja postigo i milo me je što sam ja to postigo. Ali tata te namlati lopatom. Tata uzme lopatu i kaže idi za pesak, neće školu, idi za pesak. Tovari bukve i gotova stvar kad neće školu. I on je doprineo da ja budem još jači, razumeš? Iz početka nisam mogao, bio sam slab.
taj sport i taj teret me izvukao. Otac bre, poludi kad te vidi na vrt drveta da dubiš. Nije odmah trče da me prebiju, da me umlate. I onda ja idem, gde garvani, gde gnezda, ja puštam to kad sam bio mali. Ne idem kod kući uopšte. Sve pocepam farmerice. Mićo, ti u ovim godinama čoveče se penješ, tako? Koliko godina? Sad ću da pokažem, 67. 67. Pa čoveče... Sad ovo moram da pokažem u svako doba. Ajde, gde ćemo, ajde ovde negde. U svako doba i noći, evo. Slika je ovde. Ovako da molim. Prvo ću tu, posle idemo na banderi i tako dalje po drveću. Ajde da vidim šta. To sam ja, Mića Čudo Dečkića. Ja ću zlata, srebro, olova, bakra, cinka i najskupljeg briljanta. Koji su pronašli. Evo, to je to, dio pro. Evo, vraćam noge, ne kaže da ne mogu. Evo. Op. To je potpuno za kako treba. Mićo, kako se osjećaš? Dobro, najbolje sad kad to radim. Kad si na glavičke? Ja sam sve zdrav kad sam napoko. Na glavačke, na opačke. Sve to radim. A Mića, pored zgibova na vratilu, obožava da se penje uz bandere. I to mu dođe kao lagano zagrevanje. Miću, a gde si se sve peo, na što? Pa, da kažem svuda. I na planini, i za drva, i na drveću, i na kući bez... Na kući sam se penjao bez... Najmalterisano, samo na cigli, na čošku kuće. Samo na prstima, tako. Uspenješ se na prvi sprat? Lepim se, pa uspem da bome da na uglu kuće prsti između cigle, razumeš? Ko Spiderman onaj? Babame, idem, to od malena ja idem, sve to vežba. Nosim džakove na glavi, kamenje, svašta sam vežba. I to sam i uspao na kamen, stavim na goloj glavi bez sunđera. Nosim i to. Veža kamen? Da, izbrisali mi te snimke, imao sam svašta, ne mogu sad da... A ono ti je bilo na ringišpilu čudo? Na ringišpilu to mi je glavno. To sam poplašio narod, nisu me smeli pustiti. 10 dana i noći sam molio. Kod crkve za vreme Spasovdana. On kaže, beži Mićo, bio si mlad, sada si car i od mene. Ali ja to radim neko i kad spavam, ne vero, on jedva me pustio 10. noć, sklapa ringišpilidu. Možeš i na ovu banderu da se popenješ? Pa evo sad ću da pokušam, valjda mogu. Hajde da probamo, ali nemoj visoko. Ne smem da se obrukam. Koju ćeš, još onu? Ovu što naslonjena baš. Da vidim kako ti to... A evo kako idem. To je istina. Ode Mićo čovječ. Pazi struja gore Mićo. Dobro je bre, ej. Vrati se čovječ. Snimaj. Tebe ne... Nije strah do mene. Ali bandera je luk i voda. Nema drveta na koje se niko se Mića nije popeo sa testericom u ruci širom ovog dela Srbije. Pred tim prizorom mnogi su sklanjali pogled i nisu mu davali duga vijeka. Međutim, on je i danas na ovom svetu. Evo sam. Dobro, Mićo. Dobro. Šta, uplašili ste se, a? Sutra me čeka posao. No, na većem drvetu. A meštani su u čudu. Miću znaju od rođenja, ali nikako nije jasno da ovim godinama čovek bilduje po drveću. Rođena sestra je jedina koja je protiv njegovih avantura i živa nije dok Mića ne dotakne zemlju. Ovaj brat vaš baš dobro udario glavom o stepenik. U
uvek je bio tako. Uvek se peo po ovom drveću, da, jel? Da, da. Što je takav? Kažu, vi mu ne date, strahuje. Zaista vas je mnogo zavolao, samo je pričao o vama. Zaista. Dobro, dobro, ali jel on plaši vas, kaže mi ne date mu vi? Znate zašto, pa vam kažem iskreno, nego bojim se da deca ne čuju. Ja imam 3 ćerke i 3 zeta. Desio nam se tragični slučaj, muž mi je pao sa krova. Kad je dobila sam televizor za 30 godine braka i popeo se da na mesti sa zetom i pao i nastrado je 2004. godine. I vi se od onda plašite? Tako sam ostala sama i zato sam ja pod stresom jer se to desilo kući. I ne date mu da se peju? Evo, ali to je njemu životni san, on bez drveta ne može da živi. Zaista vam. Kakav je bio kad je bio malo? Uvijek je bio takav, uvijek. I na krušku i kod nastavnika i u školi i uvijek je bio takav. Kaže tata ga namlati lopatom, ali vredi. Jeste, baš tako, baš tako. Nije vredilo? Nije vredilo, evo i sad je takav, ne znam. Od iste smo majke, ali takav je, brate mili. I komšije su u neverici. Tvrde da ima akrobata, često svrati na kafu nadzemnim putem. Iznenadili smo se, znači, u ovim godinama da on ovako bude u ovoj kondiciji i tako, znači, stvarno, svaka mu čas. Pravi čuda, bre. Stvarno pravi čuda čovek. Stvarno nisam ni mogao da poverujem u tim godinama da on čovek to može da uradi, razumem. Taki je od rođenja. Pa takav je. Vidiš da udario glavom o stepenicu. Pa, kad bio mali, on je glavu na opačke i sve voli na opačke da radi. Na opačke se zavija i sve na opačke radi. Ipak Mića akrobata ubeđen je da mu snagu daje spanać koji se zove kopriva i koji uzgaja samo za jelo svuda oko kuće. To mu je poslastica i jedini problem je kada se prejede i što mu samo ponekad otekne jezik. Pa šta joj radiš? Sad ću da vam pokažem, pošto ona prlji. Ovako. Žara. Žara, da, bome. Ovako, ti dobro. Ti ga gajiš u saksiji. Da, bome, tu ima sve. Evo ovako, pa je zgužbam da ne isprlji, da ne žari. Pa onda stavim malo zgužbam u vodi, da mi ne otpadne ovaj jezik, ne kažem. Čoveče, kako možda progutaš kopriju? Ma nema čoveče, to jedem, ali ja sam prvo sa jabukom, dođe malo otužno, ali korisno. Ovako. I to pojdeš? Sad gledaj. Sad gledajte dobro. I jedino zimi Mića izbegava aktivnosti. Međutim, čim grane proleće i olista kopriva, eto njega ponovo da dubi na vrh drveta.